Da li je moguće postići srećnu i obostranu ljubav i od čega to zavisi i da li je to moguće postići i kako to postići? Dobila sam ovo jedno vrlo interesantno i lepo pitanje i želim da vam odgovorim na ovo. Kada je reč o građenju veze i o partnerskom životu, uvek uzimamo u obzir da nismo samo mi oni koji se pitamo i nismo samo mi uključeni u neke odluke. Polazna tačka, i uvek to savetujem svima koji su sada u nekoj fazi života kada hoće da organizuju sebi jedan partnerski život, je da pođu od sebe. Naravno da je moguće i da se aktiviraju energije i da vas podrže u tome, međutim, treba se preispitati prvo da li je u Feng Shuiu problem ili se nismo možda dovoljno potrudili. Feng Shui za vas u ovom slučaju bi se radio da podignete svoje lične vrednosti i da možda promenite kriterijume, generalno da radite na sebi kako biste počeli da privlačite drugu vrstu ljudi i da date šansu nekome ko jeste taj ko bi mogao s vama da ostane na duge staze. Ostavite me u komentaru kako vam se dopada ovaj način razmišljanja. Šta raditi ako živite u jako lošem okruženju, odnosno ako se naspram vas nalaze kontejneri, ako se tu nalazi neki hidrant, ako se tu nalazi baš ispred vrata neka bandera i slično? Dobila sam jedno ovakvo slično pitanje, u stvari pitanje šta raditi i kako to korigovati. U ovakvim slučajevima je zapravo jako teško korigovati jer je u pitanju iznajmljen stan i vi ne možete da promenite ni poziciju, niti orijentaciju vrata, ne možete da uradite ništa. Tako da je svaki savet ako osjećate da negativno, odnosno loše utiče Feng Shui na vas, da razmislite o tome da iznajmite neki bolji stan i da ne gubite vreme jer prilike koje vam stižu su konstantno pod uticajem sa čija i vi zapravo ne dobijate te mogućnosti i taj maksimum u ovom periodu vašeg života. Ako vam se dopao savet, ostavite lajkić u komentaru. Šta raditi u slučaju da s jedne strane ulaznih vrata imate hidrant, a sa druge strane kontejnere? Evo ovako pitanje sam dobila od pratilaca sa moje liste. Ovo nije neobičajan slučaj, ja mislim da se dosta nas sreće sa ovakvim i sličnim problemima gde vi ste okruženi nečim što mi zovemo sači. Trebate da znate da Feng Shui polazi iz širokog okruženja ka vama i da je zato jako važno da je vaše okruženje zdravo, da je sve uredno, da je sve ispravno, iako je moguće da baš ne gledate u kontejnere i da su naspram vaših vrata. U ovom slučaju, u ovom pitanju, stan je iznajmljen, što je, mogu vam reći, dobra vest, jer osoba koja iznajmljuje stan može lako da zameni taj stan i da ode u neki drugi stan, jer definitivno svi ti ometači, taj sači koji se nalazi zapravo oko vas, kvari ulaznu energiju i sam Feng Shui gubi na svom kvalitetu i nije preporučljivo zapravo živeti u ovakvim stanovima. Ako vi imate ovakav stan i osjećate da Feng Shui nije dobar, moj savjet je da izdate taj stan i da zapravo iznajmite neki koji je mnogo bolji. Pišite mi u komentarima da li imate ovakav problem i kako mislite da ga rešite. Šta je životna palata u Feng Shuiu? Jedno od pitanja sa moje liste. Neki od vas su možda već prošli kod mene ovaj kurs i znaju već za svoju životnu palatu i na tome su već fino radili i imaju dobre rezultate. Uvek u svakom domu postoji jedna palata, odnosno jedan deo doma koji je direktno povezan sa osobom koja tu živi i boravi. Ova palata, bilo da u njoj boravite ili ne, direktno utiče na vas. Energije koja se nalaze u vašoj životnoj palati direktno utiču na vas. Godišnje energije, mesečne pa i dnevne. Ako se tu nalazi, na primjer, neka ostava ili ako tu bacate sve ono što vam ne treba, ako se nalazi u nekom neredu, ako je tu nešto neispravno,
to se direktno odražava na vas. Na koji aspekt vašeg života će se to preciznije određeno odraziti je potrebno izračunati, uraditi vaš lični proračun i onda videti gde je potrebno da se interveniše, šta je to što možete da promenite i kako zapravo da poboljšate vaš život. Imala sam zaista dosta slučajeva gde smo samo sa promenom životne palate i intervencijama, feng shui intervencijama, postigli ogromne uspehe. Ako neko od vas koji ste imali ovo iskustvo sa mnom gleda ovaj video, ostavite like, napišite vaše lično iskustvo da i drugi ljudi vide, a ostali napišite svoj komentar. Hvala. Zašto nije povoljno da čiviluk stoji u blizini ulaznih vrata? I gde ga u tom slučaju postaviti? Ovo je još jedno od jako zanimljivih pitanja koja sam dobila sa svoje liste. Zapravo, pitanje je zašto to nije dobro. Ne možemo reći da je dobro, nije dobro, nego povoljno i nije povoljno. Ali, hajde da vam objasnim u čemu je ovde problem. Kad vi uđete u vašu nekretninu, vi zapravo ne želite da vam se bilo šta nađe na putu. Ne želite da zapinjete, ne želite da se provlačite, tako, da pored čiviluka čega god. Vi želite da polako, lagano, kao što se vi krećete, da tako i ta energija koja ulazi u dom može da se kreće. Ukoliko se čiviluk nalazi iza vaših vrata, onda vi ne možete ta vrata da otvorite do kraja. I možda je u tom kontekstu pitanje i bilo postavljeno, odgovor je nemojte stavljati čiviluk iza vrata ako će smetati otvaranju vrata, pomerite ga tako da komotno možete ući u vaš dom. Ostavite lajkić ili vaš komentar dole, jer me zanima šta vi mislite o ovome i kako vi iskustva imate u vašem domu. Da li su zavese u stanu neophodne za dobar feng shui? Ovo pitanje sam naravno dobila sa moje liste, odlično pitanje i sada ću vam dati odgovor. Pošto je reč o stanu, pretpostavljam da je u pitanju neka visoka spratnica. Obično sa prozora kada pogledate napolje vi vidite neke druge stanove. Naravno i oni vide vas. Ako želite da imate neku privatnost, onda je preporučljivo staviti zavese kako biste mogli da ostvarite svoju intimu. Drugi slučaj kada se preporučuje da postavite zavese je kada gledate ne samo na tu blokadu koja stvara neka zgrada, nego kad gledate recimo na neko ruglo, na neko gradilište, na jedan loš feng shui okruženju, tada je preporučljivo staviti zavese i fokus pomeriti unutar vaše nekretnine. Ja se nadam da je odgovor bio ok i da ne zaboravim, ako imate lep pogled, nemojte stavljati zavese jer će onda ta divna energija moći da uđe u vašu nekretninu. Ostavite like i pišite komentare šta vi mislite o svemu ovome.